A koliko je redovno vežbanje važno za zdravlje i telo, koliko treba vežbati, ali i kako da budemo bezbedni u teretani u vreme epidemije koronavirusa, razgovaramo u narednim minutima. Moj gost je sportski kondicioni trener Đorđe Bošković. Đorđe, dobar dan, dobrodošao u Puls. Hvala, bolje vas našao. Evo, svi smo svedoci epidemije ponovo u jeku. Postavlja se pitanje kako ćemo zapravo da vežbamo u budućnosti. Tamo smo se vratili u teretane, data nam je ta mogućnost, ali ćemo izgleda ubrzo morati da vežbamo napolju. Kakva je trenutna situacija kada je vežbanje u pitanju u teretanama? Ili se poštuju sve propisane mere? Pa sad ću vam reći moj jedan konkretan primer iz mog ugla. Mi nemamo generalno problem sa brojčanošću samih klijenata, ja sigurno. Samim tim, broj ljudi se vratio, tako reći, posle one epidemije koja je bila u prvom talasu, tako da broj ljudi jeste veliki, organizovano jeste, pogotovo što su svi u zakazanom terminu sa određenim trenerom, brojem ljudi itd. Tako da nemamo problem te vrste. I su se ljudi sad malo opustili, znači da vežbaju kao što su vežbali pre početka epidemije? Znate šta je problem? Problem je u tome što kad je krenula prva pandemija, vi ste dobili jednu nametnutu hipokineziju, gde je čovek koji ima osnovnu sposobnost za to kretanje, mu je ukinuta. I samim tim ljudi su verovatno postali željni tog kretanja, pa je i veći broj ljudi u teretanama. To je sasvim korektno. Evo sad vidimo slike i snimke zapravo kako izgleda vežbanje u teretani. Je li to negde sad slika koju se svi nadamo, možda čekamo da sve ovo prođe pa da ponovo možemo da vežbamo kao što smo vežbali nekad? Ipak su sad uslovi mnogo drugačiji. Moramo da nosimo maske, moramo da poštujemo tu određenu razdaljinu. Je li se to poštuje kod vas? Mi generalno kao treneri, kao generalno infoput i svi ostali poštujemo to. Ja lično se ne slažem sa nošenjem maski u trenažnom procesu, u trenažnom ciklusu, zato što smatram da stvara ozbiljne zdravstvene kontraefekte po same klijente koji su izloženi nekom trenažnom uticaju ili bilo koje metodi treninga. A kako ćemo onda da sprečimo širenje virusa ukoliko neko uđe u teretanu koje je možda zaražen, ne zna da je zaražen? Apsolutno. Mislim, generalno, ako malo vratimo filmu nazad, mi još uvijek ni ne znamo koji su tačni simptomi koji neko ima koji je pozitivan na koronatest. Ja znam masu ljudi koji su pozitivni, apsolutno nemaju nikakve tegobe. A upravo to je problem, kada se neko dođe ko nema simptome, a ko dođe da vežba i zapravo može da zarazi neko drugo. To jeste malo pitanje koje je i za stručni ljudi od mene, koji su epidemiolozi, virusolozi itd. Ali mislim da ni oni još uvijek nemaju konkretan odgovor na to šta se smatra pozitivnom osobom. Generalno, ja znam dosta ljudi koji nemaju apsolutno nijedan simptom pa su pozitivni, a znam dosta ljudi koji imaju ozbiljne zdravstvene probleme pa su opet negativni. Tipa, izgubili su čulo mirisa, ukusa, imaju temperaturu itd. i negativni su. E sad, s druge strane, ako pričamo o zdravstvenom bilansu naših klijenata, naših ljudi s kojima sarađujemo, nositi masku nije najbezbednija stvar u tom smislu. Naravno, ako želimo da sprečimo padanje kapljica, to ima smisla, ali opet gledajte, mi kad smo u teretani nismo svi jedan do drugog, ne dišemo jedan drugom u vratu. Upravo to. Već postoji distanca. Postoji razdaljina. Tako je. Postoji distanca kojom između klijenata, to lični prostor svima prija, a isto tako između trenera i klijenta. I šta je ono što očekujete u budućnosti? Kako će se sada dalje situacija odvijati? Naravno, zavisi od zapravo broja zaraženih u narednom periodu. Nemamo još puno vremena, samo da kažemo to. Kako planirate dalje rad? Suština je sledeća. Mislim, generalno, ja smatram da kao trener koji brani struku, vrlo je bitno očuvati pokretljivost. Da ne smemo dozvoliti da bilo koji pojedinac uđe u hipokineziju, odnosno bolest nedovoljno kretanja. Samim tim, pronaći ćemo neke elemente gde možemo da izazovemo upravo to. Hvala na gostovanju. Nemamo puno vremena, ali nastavit ćemo da pratimo ovu priču i dalje. Hvala na pozivu. A mi sada slikom idemo u...